kad je počeo rat i onda smo uveče pošli preko ulice na večernju službu i na sred ulice kako sirene sviraju, on lepo ovako ukršća nebo i pita mene, brate Staniša, je li te strah? A ja sam mu lepo odgovorio, rekao, prosveđeni, što mene vodu strah kad vas nije strah. Čemu, rekao, ja vredim, a čemu vi? I on me onda pitao, posle toga, hoću li ja da budem svud sa njim ja? Ali ja sam rekao da hoću, ali posle 2 dana sasvim je 10. se okrenulo. Počeo Nemci ulazili u Jugoslaviju, mislim, bez borbe, bilo izdajstvo, 5. kolona, mislim. I dolazio taj starešina odavde kod njega, počeo rat da se savjetuje sa vladikom, a on njemu kaže ovako, i ako me pitao, onda je sa njim. Kaže, Spiridone, vodi ovo dijete kući za mene. Zato što je rat, veli da ako poginem ja mlad, dečko, 15 godina, 16.